Poštovano predsjedništvo, gospodine gradonačelniče, članovi gradskog veća, narodni predstavnici, predstavnici medija. Verujem da danas radimo jednu veliku stvar i radimo je jedini u Srbiji. U vremenu kada sve lokalne samouprave podižu poreze, grad Šabac biće jedini koji će porez smanjiti. Naravno, eto vidite, moramo da se automatski odmah na samom početku vidimo po čemu se razlikujemo. Dakle, grad Šabac jedina je lokalna samouprava koja će porez smanjiti. Kažete malo je 2%. Da država nije ove godine samo uzela 3% lokalnim samoupravama, to bi verovatno bilo i više. Da im od 2012. godine nije uzela skoro 30% izvornih prihoda, to bi moglo da bude znatno više. Ovako, grad Šabac čini ono što može. I verujem da je ovo jako važna stvar. Možda ne toliko u financijskom smislu, koliko u jednom smislu održivosti našeg političkog sistema koji se raspada, našeg društva uopšte. Neko ko predstavlja građane, neko ko ima odgovornost da vodi određeni grad, odlučuje da posle beskrajnih godina i niza podizanja nameta, harača, otimanja preko akciza, PDV i svega drugog, kako to već radi ova država godinama, smanji neki namet koji građani moraju da plate. I zaista, duboko sam ubeđen u to da procenat nije bitan. Bitno je da građani vide da postoje oni koji o njihovim interesima misle, koji razmišljaju o načinima da ovo društvo ide napred. Ono što je jako bitno, mnogo se pričalo o zaduživanju i ja ću to ovako pokušati da objasnim vrlo kratko. Svi mi vodimo svoja domaćinstva i verujem da nas je jako malo ovde generalno koji nemamo neki kredit. Prosto živimo u takvoj državi, u takvom stanju da šta god hoćete da uradite, počev od bele tehnike koja je za nas postala velika stvar, pa do nekih većih radova, podiže se kredit. Kada bi ovaj kredit koji je podignut na prošloj skupštini sveli na to kako bi to izgledalo u jednom domaćinstvu, evo ovako to bude plastično. Uzmemo neko ko ima 30.000 platu, puta 12 meseci 360.000 dinara. Paralela bi bila da je on podigao kredit od 84.000 dinara. Da li onaj ko zarađuje 360.000 godišnje i podigao je kredit, to je prosječan čovjek koji ima 30.000 dinara, i podigao je 84.000 dinara kredit da kupi recimo veš mašinu i frižider, je li on prezadužen? Je li uništio svoje potomke, kao što smo mogli da čujemo ovde? Je li zadužio čukun unuke? To je odnos u kom se ovaj grad zadužio. Je li to mnogo? Je li to, postoji neko u ovoj sali ko smatra da je to neracionalno zaduživanje? Hajde da svedemo stvarno to, kad smo počeli da svodimo na meru od 10 i 20 dinara, hajde da svedemo i ovaj kredit. Ono što je meni jako zabavno jeste što najveće primedbe stižu od onih koji su ovu državu zadužili skoro više nego svi oni pre njih. Konkretno, javni dug Republike Srbije 2012. godine bio je 15,3 milijarde, 2017. on iznosi 25,03 milijarde. Jel vidimo mi neki boljitak? Da li živimo bolje zato što smo više zaduženi kao država? Da li nam je porastao bruto domaći proizvod? Ja ću pokazati tabelu, može se naći i na sajtu Ministarstva finansija, govori o tome u kakvoj virtualnoj realnosti živimo i kakva sad virtualna realnost pokušava da se proda i građanima koji žive u našem gradu kroz ovakve priče. Ovako izgleda rast bruto domaćeg proizvoda od 2000. do 2016. u procentima. 2,80 je, tako kaže Vlada Srbije, istorijski rast. I on je, tako kaže Vlada Srbije, veći od
7,80 koliko je bio 2000. Veći od 5% koliko je bio 2001. Od 7,11 koliko je bio 2002. Od 9% koliko je bio 2004. Dakle, pričamo o virtualnoj realnosti u kojoj živi ova država. Virtualna realnost je da su plate u Šapcu manje. Plate u Šapcu, u Valjevu, u Kraljevu, u Kragujevcu ne diktira lokalna samouprava. Plate utvrđuje, minimalni iznos zarade utvrđuje Vlada Republike Srbije. To što su plate u Srbiji tolike kolike jesu, nije odgovornost jedne lokalne samouprave, odgovornost je onoga ko ovu državu vodi. Da se vratimo opet na kredit, jako mi je zanimljiva jedna stvar. Grad Beograd podigao je porez ove godine, inače stoji bolje nego ikada. A kakve to veze ima sa nama? Vrlo bliske i vrlo konkretne. Da bi ona rasveta, koja inače košta koliko 3 godišnja budžeta grada Beograda za kulturu, daće za novogodišnju rasvetu 3 godišnja budžeta za kulturu, mogla onako da sija, Republika Srbija je dala gradu Beogradu prvo početkom oktobra 10 miliona, a potom još 100 miliona. U momentu kada gradu Šapcu samo na osnovu bazena duguje 130 miliona, dakle duguje Republika Srbija je 100 i nešto miliona novca građana Šapca dala da bi sijala novogodišnja rasveta u gradu Beogradu. To je situacija u kojoj se mi nalazimo i to je situacija u kojoj mi živimo. I to je situacija koju pokušavamo da promenimo na sve moguće načine, a jedan od njih jeste to što kažemo danas, evo, mi ćemo smanjiti poreze, jer mogu da se smanje. Jer ako se racionalno i odgovorno vodi grad, ako se racionalno i odgovorno obavlja posao zbog kog su vas građani izabrali, može i to da se desi. Ja se nadam da će ovaj presedan postati nešto što će postati praksa u Srbiji i ja pozivam sve te snažne i uspešne lokalne samouprave da se takmiče sa nama i da vidim ko je to ko će slediti ovaj primer. Pozivam još jednom sve one koji predstavljaju narod, a to su valjda svi odbornici u ovoj skupštini, dakle ne svoje stranke, nego one koji predstavljaju građane koji su za njih glasali, da glasaju da se tim istim građanima koji su im dali poverenje da ih ovde predstavljaju smanji porez. Jer je to pošteno, jer je to pristojno i jer je to logično. Hvala vam, Bog vam dobro dao.